Pa vidiš koliko... Biće puno ovo šerpa sad. Šta ne voliš crne? Šta? Ja obožavam. Joj, jebo te ledena voda. Ja sam opala ovo dva tanjera za nas. Dobro. A gde, evo, mogla si treći za Nenu? A? Sad ima? Hoćeš ja? Hoću, opet ću. Hajde. Evo tamo, to je, skipajte. Za nas troje, ali...